Održali smo sastanak, žao mi je što ste ovde. Halo, glasnije! Halo. Žao mi je što ste ovde, ali dogovorili smo nešto na ovom sastanku, koliko je naravno u našoj mogućnosti, u našoj nadležnosti. Mi smo vaši saveznici i pokušat ćemo zajedno da rešimo ovaj problem. Naš cilj je da već u petak, koliko sam razumeo, postoji i zakazan je sastanak u Ministarstvu privrede. Mi želimo da zajedno nastupimo na tom sastanku i naš je cilj da svi radnici ostanu u fabrici i da ostanu da rade. Država neće, sigurno da država neće propasti. Država ima garancije što se tiče toga, to ne treba da brinemo, ali naš cilj je da država ne naplati garancije što pre. Znači, sigurno da postoji problem, ali hajde zajedno, da svi zajedno i pokušamo i da rešimo taj problem. Ako nastavite sa štrajkom i sa obustavom rada, ništa nećete da dobijete. Samo još nešto. Na ovom sastanku koji smo sad imali, razumeo sam da Ministarstvo privrede naše iz Srbije, Ministarstvo privrede iz Slovenije, Hugo Boss, i ne znam ko će još biti na sastanku, razgovarat će o tome da se problem reši. Ajde, samo još sekund, ajde da svi zajedno pokušamo i da pošaljemo dobar signal da vi želite da radite, ali uz odgovarajući uslov. Sve ja vas razumem. Znači, samouprava je sigurno na vašoj strani i pokušat ćemo sve što je u našoj nadležnosti da ovaj problem rešimo zajedno, ali mi ovaj problem sami ne možemo da rešimo bez vas. Znači, pokušali smo da dobijemo i načelnika okruga koji je ovlašćen za ove progovore, razumeo sam da je na odmoru i da nema mogućnost da vas prime. I nadležnosti preko nadležnog ministarstva pokušat ćemo, vidjet ćemo se ponovo, doći ćemo kod vas u fabriku. Ja još jednom apelujem, nakon ovog sastanka je zaključak samo tišina. Znači, zaključak posle sastanka sa vašim predstavnicima, apel je da se vratite u fabriku. Ne morate danas, a krenite od sutra da radite. Najgore rešenje da prestanete da radite. Šaljete lošu poruku i ministarstvu i novom investitoru.